za tebe ja sam tu. Znači, ne može ti faliti ništa. Znači, dobro, samo da. Preko mene ništa neki, drugo. Neki pederaš malo pre kaže, šta pušači kurca, pederi, nešto nazvao mene i tebe. Ja kažem, pa klošoru jedan, šta se kriješ iza nekog glaznjaka, šta, pa kaži, dođi, gde hoćeš na Čaršiju, na Knez Mihajlovu, gde hoćeš, ja sam, evo, transparentan, gde god ko hoće, nek dođe, jebote. Ma kakvi, vrate, kvazi mafijaši, pusti to, ba. Pa jebote, ja ne. Kao sa legije si spao na Spahovića, rekao, brate, o čemu vi pričate, jebote? Šta mi upoređujete, koliko bi ja sad upoređivao Stojkovića i Pele? Zato što ljudi generalno imaju potrebu da omalovažavaju sve, razumeš? Pa to je, jebote, kreteni, jebote. Znači, treba nekog da ubiješ da bi kao bio mangup, da odeš na doživotnu kaznu, ne kapiram. Ma nije mangupluk, brate, u zatvor tolke godine provjes. Mangupluk je vani. Vidiš kako sad sa svojom Kristinom uživaš. Tamo uživaju. Nego reci ti meni onaj, brate, jesu li oni... Čekaj, brate, ne čujem te ništa. Jel me čuješ? Jel me čuješ? Čekaj, brate, ne čujem te ništa. Čuješ me sad? Ajde, već je počela opet, ti nemaš mira u sebi. Ja ti, ništa ti nisam ne rekao. Nego nestane tako, ko zna, možda zbog dometa, možda zbog bilo če. Brate, jesi tu? E, brate moj. E, nego nešto najđe. Na autoputu, tu sam pred Kragujevcem, pa naleti neki domet svega, pokosi, da zbog vojske, zbog milicije, a i mene ove službe, brate, mili, kao da sam terorista, jebate. A znam, brate. I kad ti si, kad nisi, ja da odem u manastir, brate, u Meku i Beduin, oni bi me pratili tamo da vide šta radim. A znam, brate moj, isto tako i kod mene. Nego reci ti meni. Za ovu zadrugu pet, za ovu zadrugu pet, jesu oni spremni da mene i tebe da nas plati, pošto smo ipak ja i ti broj jedan na ovom Balkanu, što se tiče njelke. Ma, prate, meni su već ponudio, ja samo sa Željkom pričam o bilo čemu. Ja sa nikim drugim, ni sa kim drugim, ni ne pričam o to poslovno i to. Samo sa Željkom. A glavna je njegova gospođa, ona Milica, znaš, i pravo da ti kažem kako mi iskustvo govori do sada, ne gotivi me nešto, ni ona, ni tamo ona produkcija, razumeš? Tako da ja, ljudi misle da sam ja tu svemoćan i da ja određem ko će da uđe, ko će da izađe, radim što hoću, ovo ono. Druže, možda ja imam taj najveći autoritet i to, ali ja ga nikad ne koristim. Ja kad se iznerviram, iznerviram sam. Kad sam dobro, svi se smeju. I to je moja priroda takva. Ja se ne foliram, nemam potrebe se foliram. A nisam ni momak u vašim godinama, kada je i normalno malo i da i zatalasaš i malo da se i kurčiš i ovo, jel vam to godine dozvoljavaju. Ja bi ispod generik da sa 50 godina talasam, pogotovo mlađim momcima, razumeš? Zbog obraza, zbog imena, zbog celokupnog životnog iskustva koje sam prošao, ne priliče meni sada talasam, ali kad me iznervira, meni je sve jedno. Može i da je mravi slon, ja idem istom silom na njega. Normalno, tako i treba. Tako i treba. Aj, neki kažem ti, Mirza Hatić, ja ne znam ni ko je, ni šta je. Kapiraš? I on meni kao, daj neke intervjue, vajde im je to sada moderno se izrodilo, jao da kažu Kristijana da pljuju, da je cinkaroš, da je peder, da sam Nemanjić, neke gluposti, nemam pojma, brate, šta je njima u glavi, šta oni misle, da će tako steći neku reputaciju. Na kraju uzmeš čekić, odeš, nađeš ga, istucam u mozak na 300 strana i šta je uradio? Ništa, brate, ja ne kapiram te ljude uopšte.
Majke. Samo što ti brat može reći. Mislim, nemaju grama poštovanja. Ja ne bih rekao za Džeparosa iz Sarajeva da je jajara i klošario. Ne interesuje me i da jeste. Sve dok mene ne dira može da bude bilo ko. I to, samo što mrzi muslimanije, mrzi ove muslimanije. Pa kako je danas kumova muslimani koji mi odmah kažu, evo mi kao muslimani kad nađemo kafića, razbit ćemo ga kopičku. Ne moraš ti. Samo što ti brat može ja reći. Tvoje, samo brate da dođu. Ja čutim, kažem, brate, ti očiš a te nešto priče, samo, okay. Tolerante. Hoćeš ja da dođem na čaršiju ili ti dolaziš u Knez Mihalove, nema to. Ja sam znao jednog Denisa Stojnića nekog, ili tako nešto. I sad, ja, ima, i kod da, nas u Beogradu je bio jedan mnogo jak momak, visok, snažan, stvarno šibađe i ulični i MMA. I on srao nešto za tog Denisa i jedno veče Denis kaže u Sarajevu, dobro brate, jesi ti jak, jesi luče, gdje hoćeš ti da dođeš da ja prekinem to što ti laješ? Kaže, aj dođi u Beograd u Crvenu zvezdu u klub. Čoveče, ja sam bio tu inkognito, stajao sa strane da vidim šta će biti. Ulazi danas, Denis kuka. Onako mali, nabijen, ovaj malo viši, leposav, sav istetoviran. Dube, dabe, bacio ga dole. Kaže, ajde, ustane, gore. Ovaj drugu rudu, dube, dabe, izlupa ga ovaj Denis kao vreću, brate. Kaže, u redu, ovaj kaže, u redu, sam jači sam, nemoj da sereš, kaže, Sarajevo nije na kraj ovaj sveta, eto, došao sam, pokazao sam ti da je jedno pričati bru-bru, a drugo je, brate, kad sam potučen. I oduševio me taj dečko, hteo da mi napravi meč sa Ibrom i Ladinom, nekim prvakom Bosne i sveta u judovu. Imao je tada 105 kila, opasan parteras i ovo, i zakazali smo to sve i hteli smo da se borimo. Međutim, kao što znaš, ja u životu plaćam i svoje i tuđe račune, pa su me tada strpali na robiju jednom pa drugi put. I nikad se taj plan nije ostvario. Nas. Ibro Miladin je... Te znaš celu, te ne znaš šta ti celu znaš, šta ti vređaš celu, jebim te usta. Zovu me neke ovaj, ekstremi, pa kao oseći ćemo ti glavu, šerijat, ja kajem, to što je bre budalo. Brate, ti samo dođi. Pa samo dođi. Ako hoćeš ti nešto idu u Afganistan, pa se bori za Bin Ladena. Pa ti četnik, pa koji samo, sam ja četnik, ja sam rođen 69. majmuna. Jedan. Samo ti u ovu kuću dođi, ja i moja braća i moj otac stojimo iza tebe. Znači...